Na ovaj način možeš poručiti šminku sa Pilu iz sajta, a da to košta gotovo isto kao sa sajta bez ikakvih dodatnih troškova. Postoje ljudi koji se bave transportom brendova iz Engleske. Ovo je i meni otkrila drugarica koja živi u Londonu i koja već godinama na ovaj način šalje stvari iz Londona. Hvale od srca i žao mi što nisam saznala za ovo ranije. Poslednji put sam uzela ove dve ogromne palete, jednu sa mat tonovima i jednu sa rozikastim tonovima, kao i dve baze za kapak. Nisam htjela puno da ludujem dok i sama ne isprobam ovaj način, tako da sledeći put će biti zapravo mnogo više toga. Oni pokupe sve te porudžbine silne, strpaju u kamion i dovoze za Srbiju 2 puta mesečno. Što se tiče cena, zavisi naravno od toga da li je stvar manja, veća, kabasta ili ne, ali bukvalno ove dve palete i ove 4 stvari ukupno koje sam ja poručila od šminke su samo par funti više, nikakvi PDV i carine i slično, tako da ovaj način proveren i isproban. Ako ti je ovaj video bio od koristi, podeli ga sa drugim ljubiteljima šminke, meni u komentaru piši koliko ti je zapravo ova informacija značila, a njihov profil ćeš naći u opisu ovog videa.